Dobar dan, ja sam Mirina Damljanović i u ovom videu želim da vam se zahvalim i da vas zamolim. Da vam se zahvalim zato što podržavate izokrenutu učionicu već evo skoro 5 godina i molbu ćete vidjeti malo kasnije. Naime, rođendan izokrenute učionice bit će 17. januara 2018. A hvala vam u svakom slučaju na pregledima, hvala vam na komentarima, hvala vam na prijavljivanjima i na deljenjima video lekcija. I čestitam vam na svim popravljenim ocenama, peticama i tome slično. Ono što želim da vas zamolim jeste da mi pomognete u jednom istraživanju koje se tiče toga kako ste saznali za izokrenutu učionicu i kako koristite video lekcije. Traje jedno desetak minuta, a sastoji se u tome da popunite anketu. Postoji anketa za učenike i postoji anketa za nastavnike. Jedno i drugoj možete pristupiti klikom na određenu karticu na samom videu ili u opisu videa takođe imate linkove koji vas vode jedan ka izokrenutoj anketi za učenike, a drugi ka izokrenutoj anketi za nastavnike. Unapred vam hvala i prijatan dan!